Lepo si raspoložena, lep je povod. Roka muzika, će jutro biti narodnjaka? Ne. Rajko što ne biće? Ne, bit će samo rap. Tara sluša rap. A mami da taj sve? Ja. Ana, može jedno slikanje. Šta si poželjela, Ana? Da ne bude ja. A koji će potom pripremila? Pa to je, nemam da vam kažem, ali je oduševljena. A da li ste ti i Rasta zajedno? Rekla sam da ne dajem izjave, ali ajde. Lepi povod i... A, prebušu pre par nedelje i to je tako. Bila sam neke ljevantiće i tako. Ko će posle to da isprati tu priču? Koji muškarac? Ja ne. Pa ću da ja. Ja ne. Taj se još nije rodio. I zaustavljamo saobraćaj.